Kažu da je Medveđa jedna od najudaljenijih, ali i najlepših srpskih varošica i poznata je po onom lekovitom gejziru i jedinom u državi. Ali njenu slavu već deceniju unazad pronosi jedan pevač srpske narodne muzike i to one dvojke. Nećete verovati, Radosav Roki Begović ponikao je ovim planinama, ali iako ih je davno napustio iz njih, nikad nije otišao. I ovih dana na padinama svoje rodne grude obnavlja kuću od slame i pruća koju su mu dedovi ostavili. Malo ko je poverovao da će na ovoj padini nadomak ravno Kosova ponovo videti život koji je utihnuo davnih godina, kada se sa ovih visova na druge adrese odselio i poslednji Begović. Njihove usamljene domove nemilosrdno je gutala planina i bujad. Ali jedan čovek posle ko zna koliko godina ovog maja ponovo se pojavio na zemlji svojih predaka. Raširi ruke, o majko stara, ja ću ti doći kad dođe maj, kad naša bašta sva ozeleni, nadaj se majko meni. I ponovo se nekošenom poljanom čuo žagor ljudi i zamirisala tek ispečena pogača. Pa Roki, niko nije do skoro znao da se zoveš Radosav. Svi te zovu Roki. Pa tako je. A ti si Radosav Begović. Radosav Begović dobio ime po pradedi, koji je inače odavde poreklom iz sela Mačedonce, opština Medveđa. Ovo je baš onako na jednom uzvišenju, okruženom planinama. Tvoj otac je odavde, je li tako? Svi koreni su ti vezani upravo za ovo brdo. Pa baš tako. Ja sam ovde proveo detinjstvo, što se kaže, svaki letni raspust od malena kao klinac, 2 meseca. Znalo se preko leta ovde, tu smo radili. Radilo se ovde i kosilo. Kosili travu, skupljali šljive, pekli rakiju i tako. Ali vreme je učinilo svoje i ti si ovim sokakom jednog dana otisnao se u neke druge vode, je li tako? Pa da. Pa što se kaže, svako je tražio neki svoj put, neki svoj pravac. Ja sam, eto, počeo kao klinac da se bavim muzikom, malo da sviram harmoniku, pa kasnije da pevam. I onda tu smo pevušili ovde po selu, po nekim slavama i tako sam ja u stvari... Znači, ovde si način malo vežbao i naučio, ajde kažemo, prve arije otpevao. Pa da, i ta neka, da kažem, jačina i boja glasa je... mi smo se ovde dovikivali. Nije bilo telefona, nije bilo... Je, evo, prva kuća komšija je tamo, ono, pa da, eno, vidi se... Preko brda. I dozovete se. I tako je. I dan danas se mi dozivamo ovde, to je, što se kaže, ostalo tako. Mi smo se ovde dovikivali kad nekom nešto treba i onda zaurlamo odavde
Možda otuda i taj glas neverovatan po kome te prepoznaju širom Srbije. Boga mi... verovatno je to odatle. Nas je, što se kaže, Bukovina odgajila. E, dobro. Ovo je taj prostor, ovde si ti, ajde kažemo, poprimio te ljudske karakterne osobine jednog normalnog, pa da, prizemnog čoveka koji samo lepo peva i tako, shvatio je to kao posao. Baš tako. Eto, igrom slučaja to je krenulo da ide nekom uzlaznom putanjom, hvala Bogu, pa... Nikad se nisi razmetao tamo po estradama, po naslovnim stranicama? Pa nisam ja taj tip. Ja sam... Tebe je samo narod izbacivao tamo? Pa jeste. Da sam se ja pitao, ja bih verovatno ostao ovde. Ali eto, narod je nešto video, prepoznao u meni, dopalo im se i moje pevanje, verovatno i ponašanje i stav moj i svega. Tu ima pomalo što je uticalo na to da budem sada tu gde jesam. Dobro, ali životni putevi, što kažu, Božji su čudni, otišao si odavde. Međutim, evo ovo tvoje domaćinstvo, kuća, blatnjara, da kažemo, da, prizemljuša, da, ponovo je ovde zablistala, bila je zarasla u korov, kao i ova ovde. Ovo mora da je nekog tvog rođaka, strica. Jeste, to je kuća od dedinog rođenog brata. I... ona isto nekad, to je sve nekad bilo ovde... Dakle, Boga mi ona bila lepša malo, omalterena, tvoja nije. Jeste. Bio veći domaćin. Da, pa i ova je bila nego je spao kreć, požutela. Radosav je stasao u ovom besputu gde je od svih prevoznih sredstava najviše koristio noge i preke puteve koje samo ovi planinci poznaju. Malo nam je gore od ozgo, malo nam je onako put problematičan, ali rešit će se... Šta malo, sav sam kaljav do zavrat bio. Koliko je ovo, 2 kilometra gore imaš do asfalta, jel? Pa ima 2 kilometra, da. Pa mi smo nekada tu išli peške, ranije nismo imali mi vozila nikakva ovde, nego se išlo pešaka, spustimo se do Medveđe, nama je to najmanji problem bio. Ovamo preko potoka, prečke. Da, potok, dole i spustimo se. Ja sam nekad znao i 2-3 puta u toku dana da siđem dole nešto, ako treba do prodavnice ili tako. To je nama bilo ovde normalno. Ali sam bio malo mršaviji pa sam mogao sad, teško. Dobro, čuo si se i na toj estradi gdje ima svega i svačega. Nisi skrenuo nimalo stramputicom, što kaže narod. Pa nisam. A nije to lak posao, pevati svu noć? Pa nije, kakvi lako. Rudarski je to posao. To samo sa strane možda izgleda... Lako, enega peva. Da, da, u stvari nije ni malo lako. Svaki posao ima svoju težinu i uvek sa strane to izgleda drugačije. Onako, kad gledaš nekog drugog kako radi, uvek ti deluje da je to drugo lakše. U stvari svaki posao ima svoju težinu, pogotovo ovaj naš. Mnogo malo se spava, uvek smo u kontaktu sa... ljudima koji su malo i popili i... ajde, na neki način mogu da kažem... Ali nevjerovatno je kako oni tebe razumeju. Ti nikad problem imao nisi. Svi te prihvataju. Nevjerovatno. Pa nisam, jer ja u principu... ja sam to što jesam. Ja sam se ljudima i predstavio onako kako jeste, ništa lažno. Ono kako se ponašam kod kuće i u društvu, ja se tako ponašam. I kada odem na veselje, neka normala, mislim, smatram sebe normalnim čovekom, pogotovo što sam se eto i mlado ženio i... Troje dece imaš. Troje dece imam. Poženio se u 22 godinu, 23. Sina i dve čerke. Onda posle toga čerka, pa onda još jedna čerka i tako. Eto, a žena ti je sa drugog brda, ima tetku, a našli se u Beogradu, jel? Jeste, sasvim slučajno. Eve je gospođa dole... Gospođa, može li kafa jedna, sad ćemo tamo. Evo, odmah. Da zna da upali ona ovaj smederevac stari. Pa zna, sva sreća, njena majka iz ovih krajeva, pa je njoj veoma poznato kako se rukuje sa tim, mi zovemo crni šporet, te stare. To ovde u principu svaka kuća ima. Prošao sam svetu na kres, probao od svega, zarađivo i trošio, kažu, tako treba. Nije bogat koji ima
i nikom ne daje. A Roki se pre dve i po decenije prvi put probno dohvatio mikrofona i svi su ostali zatečeni njegovim kristalno čistim glasom i posebno repertuarom. Narod kaže i Bog mu pomaže. Dobro, počeo si rano da pevaš, slučajno je to krenulo i... Pa jest. U vojsci, jel tako? Pa pre vojske sam počeo 98. tačnije. Prvo nešto svirao harmoniku pomalo. E onda sam posle toga... Kakav si harmonikaš? Pa kad su čuli kako sviram, rekli su ipak ti bolje pevaj. Šalim se malo, krenulo je to lepo. I baš u tom momentu kad sam možda trebao da počnem malo ozbiljnije da radim kao svirač, kao harmonikaš, ja sam se prekvalifikovao i onda sam počeo da pevam. A kad si položio tu, kad si shvatio da bolje pevaš nego što sviraš? Pa... To, ja nisam, iskreno, nisam ja shvatio. To nisi neki, ti mogao da oceniš neki sebe. Neki drugi ljudi koji su me čuli, uvek su bili oduševljeni. Ja kad god neko veselje, pa kad neko neku pesmu traži, pa kolega ne zna, ej, aj Roki, ti otpevaj, znaš, ja uzmem da otpevam i onda posle toga reakcija mnogo lepo bude. E, pa super pevaš, što ne bi pevao? Ja kažem, pa nemam pojma, ja rekao, nikad nisam razmišljao o tome, meni je želja bila da sviram, iskreno. I onda... Eto, tako igram slučaj, malo po malo, ja počeo da pevam. I eto, od 98. godine se aktivno bavim muzikom, pevanjem. I bez reklame, eto, samo što je od usta do usta i ti postaneš, Boga mi, dobra zvezda. Pa jeste, ja mogu slobodno da kažem. Ja imam osjećaj, ti ne shvataš da si zvezda. Majak, nemam ja osjećaj uopšte. Nemam više ljubavi za tebe, što sam imao davno sam ti dao. Ne traži me, ne zovi me više, dao sam... Roki je sa mikrofonom u ruci zakoračio u svako srpsko selo i kafanu. Ali nećete verovati, na zarasli proplanak njegove postojbine. Prvi je, nakon više od dve decenije, stigao sin, koji je do očevog ognjišta jedva put pronašao. Dao sam ti sve što sam imao. Evo ga ovamo, glavni arhitekta, sin, on je potegao sve. Nikola, dođi ovamo. Da ne bi tebe ovo zaraste u šljive, kupine i korov. Otkud tebi ideja? Vidiš ti šta je krv? Kažu, nije krv, voda, i tačno je tako. Pa kao mali, još kad smo dolazili, igrali smo se dosta ovamo i tako dalje, i onda aj samim tim dobio sam neku tu želju kada sam položio da dođem ovamo, i krenuli smo tako sa izredom polako puta i svega, i onda smo došli do toga da počne i... Loš ti je put od ozgo, Bože, sačo, moraš to malo, a? Kao, put je samo za terenca, što bi se reklo. I tako smo došli do toga da i renoviramo i kuću i sve, i dobro, ide, mislim, ide na bolje, ne može to toliko brzo, ali ide na bolje. Odmako si već ovde, već čistina, može i da se podora se ovde, sedne, jeste, popije. Pa da ste videli kako je ovde bilo pre jedno pola godine. To je ko onde? Onako... Još gore, znači ništa, ovde se ništa nije videlo. Kuća, on je jedva pronašao kuću. Ja sam nešto na pamet, onako, kada sam naišao gore od glavnog puta, na pamet nešto, kao prošli smo na dole. Mogao si nečiju tuđu iskrčiti, manje. Baš tako. Ovo je čudo, tesan, kamen, blato i slama. Da, pa to je se tako... I ljudi su tu živeli, tvoji su tu živeli. Tako je. Ova kuća je napravljena 1950. godine. 70 godina mrdnula nije, da. Samo je detlići malo izbušili. Jeste, baš, i to su tople kuće, to je neverovatno, tu jedna vatrica se založi, topla cela kuća. Niko ne bi rekao to, svi bi rekli kako da se ovo ugrije, nema šanse. To nema toplije kuće nego ove blatnjare. Eve, čekate čerka, ajde upoznamo čerku, ona je, kaže, najviše voli tatu na svetu. Je li, sine? Tvoj tata opasan pevač? Da. A ćeš ti da pevaš malo? Jel učiš uz tatu? Da. Koliko ga voliš? Puno. A znaš li ti ovaj kraj ovde, da je tvoj tata ovde, deda,
rođeni. Voliš li ti da dođeš? Da. E, dobro. Hoćeš da me uvedeš sa tatom tamo da vidim ja kako je kod vas? Da. Da vidimo šta su ovi Rokijevi sinovi uradili. Ovde vrata si promenio, Roki? Pa, sve spomenjali i vrata i prozore i baš je... Evo tu kupatilo, je li tako? To nije bilo. Nije ni završeno to još, pa je to početo. Samo smo... Gde je Cvetko? To kad je Cvetko, kako kupatilo, to ga nije bilo tada. To je bilo za kućom. Pa da, nije. Ovde je bila samo... Ovo je nekad bila spavaća soba jer je bila velika. Pa je tu mogu... Velika soba. Dobar dan. Evo je supruga, konačno da upozna narod i Rokijevu suprugu. Dobar dan, kako ste? Dobar dan, dobro, evo, odlično. Ono što sam saznao među vremenu, to je da je kod vas Rokijev rokovnik. Znači, vi znate kad peva, kad je slobodan, kad nije i kakva je, ima li gužve u tom rokovniku? Pa ima, ima, ali gledamo da izađemo svakom od susreti. Tako. Jel tako? Pa da. I sudbina je htjela da se vi upoznate u Beogradu, a ovde ste preko brda. Pa da. Šta ti je život, jel? Da, baš tako. E, pa dobro. Sad se hvalio troje dece, ima lepu ženu. Roki, da neće i on mlaciti. Neko, jesi li ti naučio ženu da radi na ovom šporetu ovde? Jeste, pa da. To je taj crni šporet. Pa da, obuka je kratko trajala i... Umeš li da ispečeš ovde gibanicu? Pa... Nema tu termostat. Pa da. Ume sve, bre. Pa evo sad si nekako namislila vatru za kafu. A za pogaču tek ćemo, treba tek vatra da bude drugačija. Drugačija za kafu, drugačija za pogaču, za gibanicu. E, to si naučila od svekrve, jel? Naravno, svakako malo. Boga mi, vi ste, dobar dan. Dobar dan. Majka Rokijeva, vi ste proveli pored ovog šporeta više... Pa, Boga mi, dosta vremena. Jel tako? Baš tako. Dobro, nego čije je on gen poneo? Otkud ovako peva? Jeste vi pevali Cvetko? Svi dobro, svi, i otac, i majka, i moja braća, i njegova, i peva. Inače, volimo svi da pevamo i... Ali niste imali šansu ko... Mali bili, mladi bili, pevali smo lijepo. Vi na slavi i to, jel? Pa jeste, uglavnom. Uglavnom, kad su neke veselja, onda tad. Sine, hoćeš ti to umeti? Naravno. Od baki si. Najstarija Rokijeva ćerka, jel tako? Tako je. I baka te uči kako se mešti. I baka i mama. Kako se pravi? Šta praviš sad? Pogaču? Pogaču. Dobro, dobro. Pogaču, to spravo selsku pogaču nema, to je samo jednostavno. I ovaj šporet ovdje. I ovaj šporet. Pa ste na termostat samo. Da, da. Pa ništa, Radosave, lepo ti ovo si, vidim, stavio i laminat dole. Jesi ove druge sobe uspeo malo da... Pa evo... Šta vam slaviš? Svetog Nikola. A, Sveti Nikola, je tako? Da, da. Pa evo sad, za sad sredili smo ovu jednu sobu, to nam je kao neki dnevni, mislim, sredili. Uradili malo što smo uradili. Nemam nešto puno vremena, kao što sam i rekao, ali se nadam, eto, za par meseci da ću da skockam sve, pa da dođemo ponovo. Na otvaranje, jel? Tako je, na usiljenje. ne uklapati se ovaj šporet i ovi čunkovi uz ambijent, ali nećeš da ga skloniš. Ne sklonim ga, mogu samo da ga pomerim malo tamo, sad smo ga stavili ovako da bi mogli da radimo. A inače on odavde ne ide. Vrućina, bre, oznoji smo se, slanje. Odmah, oto, gori ko ludo. Bežno napolje. S krivim čunkovima gori, kako kad bi ispravili? Ovo gori ima da ispravi čunk. Dobro. Lepo si to sredio, skocko ovamo, evo već može da se, što kažu, i lepo spava. Da, malo smo stavili. Ovde si izbetonirao da, tek. Da. Pa malo po malo, eto. Malo stolarija, malo zidovi, podovi, plafoni, struja, voda, 300 čuda, sve, ničega nije bilo. Imaćemo da jedemo i poste... I u hladovini oraha na sredini dvorišta ponovo je gužva. Otac Cvetko nema sumnje, sa ponosom gleda kako njegovi potomci dižu dom u kojem je proveo i teške i lepe trenutke. Siromašna kuća mala, al poštena, Bogu hvala.
pevati ovaj sin, Bože sačuvaj, što kaže onaj kisla vuj. Od koga je povukao to? Od tebe ili na majku? Pa Bogom i na oboj, zato ja rečem pošteno na oboj. Ali mnogo peva ove dvojke srpske, malo da umeša malo Afganistana, šta veliš? Ne. To su normalne pesme, za normalne ljude. Tačno si mu ti zabranio Afganistan. Ma kakvi. Znači dvojka? Samo dvojka. Šumadija i dvojka. Jel' tako? Jeste. Kažu da si ti bio dobar pjevač, ali pevo, samo na slavama. Pevo, jesam. To je lepo, ne stidim se toga. Da. Inače smo vesela porodica. Uglavnom. Pevamo svi. Svi su moji veseljaci, to nam je u krvi. Gde je pesma? I nema sumnje da će se odavde sa najvišeg brega iznad Medveđe sve češće čuti pesma koja je Begovićima odavno sastavni deo života. Mi smo uvek prvi. A narod nije uzalud rekao, ko peva zlo ne misli. Ja na osnovu.